Neko je prešao svoje sanje tamo. Gdje? Ne. A? Normalno? To, to. Ja volim to, to. Tako? To, to. Bez onoga, dobro. A? Prirodnije? Maljo! Samo tako malo otvite. To. E, poštovani drugari, dragi gledalci, mesecima smo pratili šta se događa u zadruzi između Maje Marinković i Mateja Janjušovića Janjuša. Mesecima unazad gledalci su imali priliku da vide mnogo toga. Zadrugari su imali priliku da isprate sve ili bar deo priče. Mi smo pitali, novinari su pitali, gledalci su postavljali pitanja. I Maja i Janju su mesecima lagali. Maju smo upoznali u Zadruzi 2 i dobila je pitati Maja istina, budući da je postala poznata kao neko koji uvek govori istinu, a onda je od Maje istine postala najveća lažljivica nacije. Zbog toga što joj mnogi od vas nisu verovali, a pogotovo zbog toga što je Janjuš govorio da je 80% svega što je iznela, onda kada je odlučila da govori istinu, zapravo lagala. Maja je izrazila želju i tražila poligrafsko ispitivanje kako bismo konačno saznali istinu i stavili tačku na, ovu priču, dakle, bili sigurni šta su laži, a šta su istine u vašem odnosu. Maja, ovo je tvoj trenutak istine. Moram, pre nego što počnemo, da te pitam šta će ti ovaj poligraf doneti, šta će ti odgovori na pitanja večeras promijeniti. Dobro večer, sam svima. Da, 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 radio, a onda već mišlja pitanje. Da je samo bilo po meni jako istinu, tako da ovaj, iz tog nekog razloga sam naravno i gerala sa neke stvari, ali jednostavno kada mi je pukao film i kada su se nabili za te situacije koje meni smetio, ja sam odlučila da ga priznam i da Januš je demontovao većinu mojih reči koje sam ja razgovarala i demontovao i pričao da li je to sprža, laž, ja sam govorila, vidio što sam bio prisutan, da nisam imala problem odnosno odgovoriti na prošla pitanja, jer sam donekle sigurna u to. Naravno da u meni možda dve-tri situacije u tačnije dva-tri pitanja, pomila sam se da ne, ali jednostavno ovako kako sam osjetila, tako sam i, odgovorila. Sam i objasnit ćeš svoje odgovore i obrazložiti. Sada vidit ćemo, naravno, možda sam nešto i, pogrešila, a da zapravo nisam suprotno, ali ovo mislim da sam onda i rekla sve kako jeste. Tako da, i bez tog poligrafa, ja opet kažem, shvatam da ne zaista bi verujem i gledam se, kažem, sve taj naš odnos koji je 6 mjeseci. Posle večerašnjeg poligrafa vidjet ćemo da li će se promeniti taj postup, tako 80-20%. Vidjet ćemo ko je bio pravo, da li ti ili Janjuš. Janjuš, je dobroveče tebi. Dobroveče, da. Kako si ti, kako se osjećaš i želim naravno na početku ove večeri da te pitam šta očekuješ, da li od nekih pitanja i nekih odgovora strepiš i šta će ovaj poligraf tebi doneti, promeniti? Strepim, Darko, ništa iskreno ti kažem. Jednostavno, ja sam jučer Maji govorio da naprimer, ne ide na taj pogled, baš zbog ovih situacija što nekako mi je glupo. Ne zato što strepim ili bilo šta, jednostavno, rečeno je sve svih ovih zadnjih dana, ne znam ja koliko, rečeno je, ovo je dan taj Dan gde? Pa to je taj dan koji će ne govorim za pitanje uopšte, to i odnose između mene nije, nego dan gdje ću da prespavam i da sutra odgovorim na neke stvari. Nema sebe na pravda, nema nikakvo opravdanje, jer
lažov, ne, nisam lažov, nego je samo jednostavno neke stvari ne možeš da kažeš, pa se boriš, pa upadaš u veće probleme, ideš s problemom, problem, konstantno, konstantno i na kraju kad si sačeran da nemaš više kud, jednostavno si osjećaš se tako, pokušat ću da ću sve od sebe da se promeni neke stvari, da se promene jednostavno tako je, kako je, bilo je, šta je, do danas ćemo vidjeti, nemam, jednostavno, nijedno pitanje mi ništa neće biti loše, zato što jednostavno sve ja to znam, sve je meni to jasno i tako to će biti jednostavno, ne znam što radim. Hvala ti, Anjuše, vidjet ćemo koliko će vas neka priznanja, neka pitanja i odgovori znaš kako, Darko, moram ti reći samo, neću da tražim ušte opravdanje nikako bilo kad sam ja rekao 80%. To znači u tim stvarima, i u revoltu, i u nekoj nemoći, razumiješ, nešto kad... Dobro, Janjuše, jeste, prepostavljam i revolt i nemoć, ali si decidno... Ne opravdavam samo. ...mnogo navrata potvrdio da Maja 80% svega što je rekla da je slagala. Nije ona slagala, nije ona slagala, već... Ne znam, ne mogu to drugo, ne mogu. Istina je... Eto, i na ovom primjeru možete da zaključite da se od istine ne može poveći. I vreme da počne manji trenutek. Hajde da pogledamo prvo pitanje i prvi odgovor. Darko, izvini, mogu samo kad se završi svi odgovori da ja dam konačno šta i kako da ne komentarišem sva. Da li je tvoje ime Marija Marinković? Da. Vaš odgovor je... Istinit. Za one koji nisu znali, Majino pravo ime je Marija. Ovo je bilo uvodno pitanje zbog procedure koja je tako kako jeste. I eto, pre nego što nastavimo, ja ću vam samo reći, kao i prethodnih puta kada smo radili poligraf, da je ispitivanje vršio licencirani poligrafista sa iskustvom u MUP-u, te da je zaista bespredmetno i nebulozno dovoditi neupitanje rodostojnost ovih rezultata. I predlažem da odmah krenemo i na pitanje broj 2. Da li ti je Janjuš rekao da će se razvesti? Da. Vaš odgovor je... istinit. Maja, kako je to izgledalo, u kojim situacijama ti je on to govorio? Danas sam, mislim, razgovarala